Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na kojoj je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna. Ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza agape. Ako želite da podržite rad Agape produkcije, možete to učiniti tako što ćete zapratiti naš YouTube kanal Agape Aleksandar Gajšek, kao i mesečnim pretplatama na Patreonu i jednokratnim donacijama preko PayPala. Poštovani gledalci, dobroveče. Gledate emisiju Agape. Naša večerašnja gošća je glumica Tatjana Bošković. Dobroveče i dobrodošli u Agape. Dobroveče, bolje vas našla. Evo, drago nam je da ste ponovo u našem serijalu. Ovog puta imamo zaista i veliki razlog. Dobili ste najznačajniju nagradu iz vaše profesije, Žanka Stokić. I najpre vam čestitamo. Hvala. I ako mogu samo kratko da prenesem moju impresiju na dodeli nagrade u Narodnom pozorištu, mogu slobodno reći da je to bio jedan od najdirljivijih i najlepših događaja tog tipa kome sam ja prisustvovao. Ne samo što je bila puna sala, nego kako je kulminirao taj događaj, kada je scena bila ispunjena vašim kolegama i brojnim horom, kada je zaplovila jedna čudesna melodija iz mjuzikla ili kabarea Jalta Jalta. Mjuzikovi. Da. Ja sam se već tada momentalno naježio, jer je prvi put sam je čuo u životu. Onda kad sam čuo te reči, onda je doživljaj bio još jači, a apsolutno klimaks tog događaja je bio kad se jedan vrtlog desio na toj sceni, kada su vaše kolege počele tu da se komešaju, zapravo to ste vi izašli. I sa takvom ljubavlju i energijom ste vi gotovo svakoga zagrlili, poljubili, zahvalili se, pogledali u oči. Sve vreme to pratio ta čudesna pesma i ogroman aplauz, što je zapravo znak da ta ljubav i harizma koju vi posedujete je nekako nepatvorena i nije nimalo veštačka, već apsolutno puno neke iskrene ljubavi koju vi gotovo svakodnevno delite sa svima. Zbog toga mi je taj događaj bio tokom značajan i lep i mnogo vam hvala što ste me pozvali da prisustvujem. Hvala vama što ste došli. Hvala Jeleni što je takođe došla. Vi niste sami. Ja sam upoznala i vašu decu i srećna sam zbog toga. Mislim da je to 50 godina mog života u pozorištu. To je ta ljubav i nema ničega drugog. I u toj nagradi nisam važna ja, nego je važna Žanka i važno je da ovaj narod svake godine se seti Žanke, te velike glumice i te velike paćenice. I te žene koja je doživela tako strašne stvari od naroda koji ju je obožavao, odnosno od vlasti koja je nju proglasila za narodnog neprijatelja. Žanka je bila jedna neverovatna glumica, nju je sa komplikovanim životom, nemogućim životom, nju su udali sa 14 godina, ona je u teatar pobegla, ona je 1887. godište, znači, pobegla je u teatar, pa ju je muž vraćao kući, pa je ona ponovo pobegla u teatar. To je samo dokaz da talenat kad od Gospoda dobijete, nema te sile koja može da zaustavi čoveka koji je pošten prema sebi i prema tom daru i prema Gospodu, kako god da je grešan. Znači, nema sile koja može da zaustavi to kreativno biće kome je Bog namenio da napravi proboj u nešto potpuno, u drugu vrstu života. I onda kad nikome ne deluje da je to moguće, Bogu je moguće.
Pa on piše u Evanđelju, pokrite sveću loncem, usijaće se. Tako je. Upravo hoću to da kažem, da smo dužni prema Žanki da tu veliku nepravdu ispravimo. Svi mi. I sve bivše dobitnice su to radile i sve buduće treba to da čine. Znači, ta vlast tadašnja, ona se upokojila 47. godine, nije dozvolila da ona bude opojana. Mi smo služili pomen, dan uoči, eto, to je najmanje što možemo da uradimo i mislim da bi bilo lepo da Narodno pozorište jednom godišnje odsluži pomen za tu najveću glumicu na srpskom jeziku, Žanku Stokić, da eto bar to učinimo za nju. Dodeljujemo nagradu, kaže, glumici u punoj snazi. Ja sam pomislila kako nisam baš naročito adekvatna za to, glumica u punoj snazi. Nisam sigurna da je to istina, ne znam ni da li sam ikada bila u punoj snazi i da li ću ikada biti u punoj snazi. To ne mogu ja da procenim, nekako pomislim ono što mi je teško i tu gde se jako pomučim, to mi se učini značajno, a ono ispadne ništa. A onda se desi da nekad nešto se uradi lako, a neko dođe i kaže, znate, vi ste juče u 20 sati i 32 minuta meni promenili život. Ja ni kriva, ni dužna, niti sam znala da je ta žena u publici, niti i kakve veze imam sa njenim životom, ali to se tako nekad desi, to dobri Bog nama učini zapravo ljubav. Eto, to je to što mi između sebe delimo, to glumci osjećaju i to glumci između sebe dele, upravo to, to čudo. Nije uvek prijatno nama, nije verovatno ni onima koji nas gledaju, ali dešava se. Da, trebalo bi da naglasimo da je njena patnja bila ogromna, da je nepravedno bila kažnjena, da je oduzeta nacionalna čast i tako dalje, ali je takođe, bar na toj dodali, meni bila dirljiva vaša empatija, da ste se okrenuli i rekli vašim koleginicima, niko od nas nije patio kao. Nije. Kao da. Ne, ona je zaista, kako da kažem, nekako uspostavila dostojanstvo, tek nama koje ćemo doći kasnije, dostojanstvo ovog posla, jer nju su tretirali jednako kao prostitutku. Zaista, zaista, njoj, osim što je oduzeta nacionalna čast, na 8 godina je bilo oduzeto pravo da radi, oduzeto pravo da se leči. Pazite, ona nije mogla do insulina da dođe i nije joj bilo oprošteno, ona je radila svoj posao. Dakle, ono što je znala da bi došla do insulina, nju su vlasti optužile da je ona veleizdajnik narodni i da je ona šurovala sa Nemcima, što nije istina. Ona je bila prisiljena od strane Nemaca da radi nešto, a činila je što je mogla i kako je njena duša njoj nalagala onda kad je bila okupacija. Činila je šta je mogla. E sad, znate, neverovatno je kako su ljudi, naročito ti koji su na vlasti, skloni da donose zaključke lako i bezobzirno. Bezobzirno. Nije isto to što je činila Žanka i to što su činili zaista oni, one izdajice koje su se okoristile o patnju naroda. Ja to tako doživljavam i bez obzira što ne treba da sudim nikad, pogotovo što pameti za to nemam, ja
tako mislim i tako ću govoriti o Žanki uvek i tako ću se truditi da i ovima mladima prenesem eto to, taj utisak koji imam. Nema mnogo knjiga, znate, o Žanki. Sad je izašla jedna vrlo interesantna i vrlo lepa. Kud je ne ponesao danas? Ona je, nju je pisala pisac za decu, a to je edicija koja govori o znamenitim Srpkinjama. I jedna od njih je Žanka Stokić. Tako je pisano jednim malo modernim, a malo arhaičnim jezikom. Da današnji klinci kojima je to namenjeno mogu to da čitaju, ali i da nešto nauče od tog vremena kada je živela Žanka. Inače, zamislite kuriozitet. Žanka je rođena 1887. iste godine kad i Zvonimir Rogoz, sa kojim sam igrala u okupaciji u 26 slika. To mi je tako bilo neverovatno. Žanka je otišla 1947. Da, ja se tad nisam još bila rodila, ali mi je nekako žao. I sad moja kći kaže, daj mi da čujem, pošto postoje samo snimci, taj glas, neverovatni glas Žankin. Dakle, pa šta je to tako čudno? I posebno. I posebno. To je kliktaj. To je ta radost koju je ona imala u glasu. Niko više nije živ koji je nju gledao. Zaista, tetke, mamine su poumirale, a pričale su o Žanki i o tim godinama kad su odlazile u Narodno pozorište i kad su se bacali buketi, ali ne samo buketi, nego su se latice cveća bacale na Žanku. Kao što je Caci bacao na vas. Kao što je Caci bacao. To je tako čarobno i tako divno. Ja imam i svog prijatelja, jednog divnog operskog pevača Gavrila, koji povremeno dođe u pozorište, on voli Suze su okej, recimo. I svaki put baci mi buket tako da on padne tačno ispred mojih nogu i nikada me nije pogodio u glavu. Ali je to lep jedan običaj koji je u tom starinskom pozorištu postojao i to je bilo lepo da je publika bacala cveće na glumce. A sada je uglavnom, kažu, zabranjeno u pozorištu iznositi cveće. Nama se cveće donosi u garderobu, jer Bože moj, da bismo svi bili jednaki, cveće se ne iznosi na scenu. Meni se to ne dopada, ja još uvek pripadam onoj divnoj ekipi iz pozorišta na Terazijama, tamo se još uvek iznosi cveće i meni je to divno. Kaže, ali znate, nekad vi ne dobijete cveće, ali dobiju neki drugi, pa reko, to je radost i moja, potpuno je sve jedno ko je dobio cveće, nego je cveće deo teatra, to je nešto jako lepo. Divno. A moram da vas pitam za ovu pesmu Neka sada celi svet. Neka čitav ovaj svet zasija u suncu. Rekli ste mi da vam je to jedna od omiljenih pesama. Je to bila vaša želja? To je bila moja želja da se to otpeva. Ja nisam igrala u Jalta Jalta predstavi, ja sam to gledala. Tad sam već bila u pozorištu na Terazijama, gledala sam tu predstavu i sećam se da prvi put kad sam čula tu pesmu, odjednom sam počela da plačem. Ne znam zašto. Uopšte nije tužan kraj u komadu. Naprotiv, kraj je optimističan i nudi nadu i sve fantastično, sve će biti dobro. Sve će biti dobro. Ali ta pesma je moja omiljena pesma. I kad su rekli šta biste vi voleli da se pusti kao muzika, ja sam zamolila da dođe hor, to su moji prijatelji i prijateljice, ljudi sa kojima sad igram flash dance, i da otpevaju tu pesmu. I Vesna Šouc je pristala da spremi hor. I zamislite, onda se desila posebna ljubav. Onda je pozorište na Terazijama pozvalo stare članove hora, koji su bili kad sam ja tamo bila
ovaj, glavna zvezda i ovo je smešno što ja kažem. E, i oni su došli i pevali su svi zajedno. Ja ne mogu da vam kažem koliko je to zapravo divno i kako to može samo u tom teatru. Pozorište na Terazijama, samim tim što ima tri ansambla, znači i hor, i orkestar, i glumce, i pevače, četiri ansambla, i pevače i tako dalje. Tu nema, mi svi igramo iste predstave, to nije kao u operi, znate, drugčije je. Mi svi igramo istu predstavu i svi se jako trudimo da budemo zajednica, mi smo porodica. I mi, i to jeste u pozorištu na Terazijama. U ovim dramskim teatrima je to malo manje, odnosno drugčije je. Ovde se dešavaju najfantastičnije zabave koje su moguće uopšte posle premijera. Tad se nikad ne priča o tome kakva je bila premijera, nego se uspeh zapravo meri radošću koju mi ponesemo sa te predstave. Posle može da nas kasapi kritika, mogu svašta da nam govore, ali to nekako nije ni važno. Ako podelite ljubav, sve ostalo prestaje da bude važno. U ostalom, verujte mi na reč. Ako žena, glumica, živi dovoljno dugo, dobit će sve nagrade koje joj sleduju. Da, pričat ćemo o tom značaju prosto ansambla i negovanja te zajednice, što je sada malo više i nije praksa možda po pozorištima, i o značaju, na primer, bifea u Ateljeu 212. Ali evo, još molim vas malo o nagradi, ako nije problem, ja bih pročitao samo jedan deo obrazloženja žirija, koji je to sročio na fantastičan način. Kaže, Tatjana Bošković je jedna od onih retkih glumica i umetnica koje nadilaze sve stereotipe, kalupe, separacije, uskogrudosti i isključivost. Njen raskošan dar, veštinu, upornost i istrajnost nije moguće kategorizovati i hijerarhizovati. Ona je uvek istovremeno više umetničkih identiteta i veština spojenih u praksu umetnosti glume. Izvrsna glumica u smislu preciznosti njenih govornih veština, virtuoznosti njenih plesno-izvođačkih mogućnosti, vokalnih sposobnosti i širokog spektra emocionalnosti. Nadahnuta u stvaranju, ona je jednako glumica dramskog teatra, mjuzikla, plesa, a istovremeno filmska diva kroz čiju karijeru možemo pratiti i sve faze razvoja nekada jugoslovenskog, a sada srpskog filma. Pored toga, Tanja Bošković je glumica velikih rezultata na polju televizijskih filmova i igranih serija. Ističe se, između ostalog, u obrazloženju odluke o ovogodišnjoj nagradi Žanka Stokić, u kojoj su sažeti visoki profesionalni dometi Tanje Bošković. Jo, dušo, mene toliko sramota. Pa, ali ovo je tako... Toliko me je stid da to nije normalno. To ne mogu da vam kažem. Znate, to se ne govori čoveku u lice nikada. Izvinite. Ništa. Izvinite vi. Uopšte, kako da vam kažem, sramota me. Sramota me. Prvo, ja sam se zaista trudila celog života da radim najbolje što mogu. Kao i većina onih koje su prošle akademiju, koje su se trudile, koje su radile u tim ansamblima, koje... kao većina nas. Sad nekom Bog dao više, nekom Bog dao manje. I to uglavnom sreće. Znači, to može da se desi, ali može i da se zaobiđe. Stid me je, zato što ima boljih, pametnijih, časnijih, kako da kažem, jačih, talentovanijih, sve ima. Nisu imale ovoliko sreće. To baš moram da kažem. I to u pravom trenutku, što... rekli ste mi jednom prilikom da se ta sreća događala u pravom trenutku. Pa da se, jeste, u pravom trenutku, to je, ne znam kako, to je neko vodio, ali opet druge ljude, znate, mene Zlatan Dorić primio u pozorište, a da ja uopšte ne znam zašto. Dakle, došla sam na tu audiciju da bi Zlatinu Managić pravila društvo, jer ja sam ohola, bezobraznica koja je rekla, ma kakve, kaže, zovu nas u pozorište na Terazijama. Ma kakvo pozorište na Terazijama? Tako sam ja mislila. Zaista sam mislila. I odem sa njom i Zlatan Dorić vide, kaže, šta ste spremili vi za ovu audiciju? Kažem, ništa.
Zato što, znate, od oholosti, od budalaštine, eto, on se našao u pravom trenutku i rekao, vi nam trebate. Gledam, šta ću vam ja ovdje? Pa kaže, trebate nam. I onda su postojale stepenice koje sam ja prošla, neko me je vodio, ne znam više niko. Pa je onda došao Muci u pravom trenutku. Pa je Rade Marjanović sve vreme bio pored mene. Pa sam naišla na Denizu Mokranjac koja je sve pažljivo, nežno mene provela kroz mene samu, kroz moju ludu glavu i mladost, nepokornu, nepojamno blesavu. Znate, sve to tako sticaju okolnosti. Ovo je moglo i da se ne desi. Ja ništa manje, ne biste mogli da kažete da sam ja radila nešto manje, ali moglo da se ne desi da dobijem nagradu i da niko i ne obrati pažnju na to. Sem možda moje dece jednog dana, ako bismo skupili sve to što sam radila, pa bi ono rekao, vidi babu šta je sve radila. Znate, to je moglo i da ne bude. I ima sigurno na ovom jeziku, u ovoj Srbiji, toliko fantastičnih glumica za koje prosto ne znamo. Jer su nas zatrpali nekim nebitnim stvarima, tako da se mi zapravo za umetnost veoma malo interesujemo. Ne znam ja danas, ne znam, osim za Isidoru Žebeljan, za koju znam da je komponovala do sudnjega dana i da su to vredna dela i tako dalje. Ali ima mnogo sigurno mladih kompozitorki. Ksenija je otišla, Ksenija Zečević, Isidora Žebeljan je otišla. Ali ja ne znam ko stvara danas. Ne znam. Prosto ne mogu da postignem. Na televiziji mi ne puštaju te mlade, ja ne znam mlade slikare, ne znam. Ponekad, ponegde ulovim nešto, ali to je retko, veoma retko. Imam potrebu za potpunom promenom, kako da kažem, kao što volim, ja televiziju volim. Volim televiziju između ostalog zato što mogu da budem na mestima na kojima ne mogu da budem fizički. Volim sport, i ne mogu da putujem u Australiju na Australian Open i da prosto nemam tih mogućnosti, ne mogu da jurcam za tenisom, ne mogu da idem na atletiku, sem kad se daje ovde. A volim da znam šta se volim, to, u tome uživam. Zato mi je televizija dragocen. Ali, sa druge strane, mogla bi televizija da nam posluži i u ove plemenite svrhe. Znači, da možemo da vidimo i javni baletski čas, na primer, i gostovanje. Jo, kakvu sam Travijatu gledala. Nedavno u Narodnom pozorištu. Željko Lučić i Vesna Đurković. Ja ne mogu da vam kažem kako sam očarana bila što sam prisustvovala tom izvođenju. Zašto više na televiziji nema to kad se desi neko gostovanje, pa da mi možemo da prisustvujemo, iako nismo, na primjer, u Novom Sadu bili sinoć da Karminu Buranu vidimo, na primjer. Zašto ne bismo imali direktne prenose tog nečeg divnog, kao što je bilo sletanje na mesec? Ako je bilo. Jel? Da, postavlja se i to pitanje. Ja bih to volela. Volela bih više da prisustvujem čudima te vrste, nego što mi sad pričamo o meni, to mi je nekako neprijatno. Ali ja vas molim ipak malo da pređemo preko toga, jer film koji je bio izmontiran od nekih 20 minuta, pola sata, gde smo mogli... Balša Đogo ga je izmontirao. Maestralno ga je izmontirao. Gde smo mogli da vidimo, to je samo zapravo jedan deo vašeg repertoara iz pozorišta, iz filma. Ali tu, tek kad smo na jednom mestu videli zapravo taj vaš spektar
uloga, gde smo videli da ste dramske tekstove izvodili sa ogromnom emocijom, preciznošću, gde ste opet sa druge strane neke lake žene i prostitutke izvodili bez imalo vulgarnosti. I nedavno ste mi rekli da vam je Lordan Zafranović to rekao, da vi možete da igrate šta god, ali nikad nećete biti prosti. Jel to mislite da je nešto urođeno? Gde ste nalazili taj balans da ne pređete, da kažem, u vulgarnost i da se bude, ne znam, niske strasti, već naravno da su strasti uvek postojale kada ste vi u pitanju, ali u onom erosu koji je veličanstveni, rekao bih, iz božanskih visina? Ne znam. Znate, to je verovatno pitanje dara. U to se ne razumem. Znate, prave se teorije o tome kako mi smišljamo, kako sigurno da ima i toga, ima dosta toga. Osećanje mere, to mi Rade Marjanović stalno govorio, mera, mera. Ako sam se naučila meri, naučila sam od njega. On je umeo to. Nešto postoji, ne znam šta. To je deo talenta, to je deo onoga što dobijete od Boga. Ja sam dobila ovo i oko toga sam se zaista pažljivo trudila, ne mogu da kažem. Veoma sam se zalagala da mi ne prolaze stvari tako, ispadaju iz ruku i da s pažnjom. Obrazovanje je isto veoma važno. Obrazovanje, svi vi, mili moji, koji hoćete da dođete, da budete glumci, znajte da morate svašta naučiti. Morate mnogo da čitate, morate da znate istoriju umetnosti, morate da znate istoriju filozofije, morate da znate razne stvari iz oblasti običnog života, uključujući i to kako se pravi slatko od belih trešanja. Ko zna zašto će vam to biti neophodno i kada, u kojoj ulozi i tako dalje. Znači, sva ta iskustva, sasvim sigurno, ali sve to je ništa ako nemate vere i ako nemate sreće i strpljenja. Ogromno strpljenje je potrebno. Danas sam jednoj mladoj ženi rekla: dušo, da biste bili glumica, morate znati da čekate. Čekanje je teško, da čekate, da 5 godina ne dobijete ni jednu ulogu. Da vidite kako vam zarđavaju sredstva glumačka. Ali da čekate, jer će vas stići ona koja mora da vas stigne. Knjiga Mihajla Pupina Nova reformacija je najlepša istorija nauke koja objašnjava da su fizička i duhovna realnost plodovi sa istog drveta saznanja. Zato je Pupin mogao da kaže da ga je nauka učinila boljim hrišćaninom. U knjizi su njegovi neprevedeni eseji o životu duše posle smrti, kao i reči svetog vladike Nikolaja o Pupinu. Pročitajte najbolju Pupinovu knjigu koja u naopakom vremenu održava živote ljudi u smislu i radosti. www.agape.rs. U prodaji je knjiga Emir Kusturica Kult margine autora Gorana Gocića. Naša najuspešnija filmska knjiga u svetu ilustrovana je sa do sada neobjavljenim fotografijama iz privatne i profesionalne arhive reditelja. Pročitajte jedinu autorizovanu biografiju Emira Kusturice i upoznajte filmsku magiju našeg najslavnijeg umetnika. Knjigu Emir Kusturica Kult margine pronađite u svim knjižarama i na sajtu agape.rs. Zašto je za svakodnevni život i međuljudske odnose neophodno poznavati veštinu neverbalne komunikacije? Kako da na osnovu mimike, gesta, pogleda ili osmeha razlikujemo laž od istine? Kakvu poruku nam šalje način sedenja? Šta nam govori pogled, a šta širenje i skupljanje zenice? Odgovore na ova i slična pitanja možete potražiti u knjizi Neverbalna komunikacija autora Žarka Trebješanina i Bojana Žikića. www.agape.rs
Knjiga Agape Antologija 6 sadrži 12 razgovora o najznačajnijim rediteljima u istoriji filma. Bergman, Fellini, Tarkovski, Chaplin, Buñuel, Riefenstahl, Petrović, Zvjagincev. Tu su i intervjui s najvećim rediteljima današnjice, Mihalkovim i Sokurovim, kao i prava poslastica za čitaoce, razgovor Vladete Jerotića i Emira Kusturice na temu stvaralaštva. Agape 6, antologija filmske umetnosti. www.agape.rs. Milutin Milanković piše da će nauka Miki Alasa trajati kroz večnost, ali da on želi da čuva uspomenu na čoveka. Tako nastaje knjiga Čovek ispred nauke, koja kroz anegdote piše o najuzbudljivijem životu u nauci, životu akademika i Alasa Mihajla Petrovića. www.agape.rs. Knjiga Agape Antologija 5 sadrži 12 odabranih razgovora sa akademikom Vladetom Jerotićem iz serijala Agape. U knjizi možete naći odgovore akademika Vladete Jerotića na pitanja kako da upoznamo sebe, koje su glavne prepreke u procesu samospoznaje i zašto je velika životna istina da samo dela ljubavi ostaju. www.agape.rs. Ivan Đaja, Jovan Cvijić, Atanasije Nikolić i Ruđer Bošković razumeli su šta je potrebno udahnuti da bi se časnije hodalo kroz nedaću. Put su popločali velikim sjajnim delima. Večnost osvojiše srcem. Knjiga Zvezdobrojci 2, dom su njihovim nepoznatim pričama. www.agape.rs. Knjiga Ja Nikola Tesla, autora Aleksandre Ninković-Tašić i Milorada Durutovića, sadrži autobiografske zapise, brojne anegdote, naučnikovu prepisku kao i prvi put na srpskom jeziku objavljenu Teslinu knjigu o srpstvu i Jovanu Jovanoviću Zmaju. Teslini roditelji, školski drugovi, prijatelji u Americi pišu o našem geniju. Dug vraćamo, a istina nas vodi do drugačijeg portreta Nikole Tesle. Ja Nikola Tesla, www.agape.rs. A kako ste se nosili, Tanja, sa onim što nekako vučete kao možda jednu od glavnih vaših harizmi, to je vaša lepota? Prosto, ja od kad sam vas upoznao, nema nikakvog prizvuka da je to deformisalo nekako vaš ličnost na onaj rđav način, da ste uobraženi. Vi ste prvi ti koji prilazite ljudima, rukujete se iako ih ne poznajete, grlite, ljubite. Je li vam to bilo neko breme? Kako da vam kažem, u početku jeste. U početku je to bilo velike težine. Znate, kad neodraslo žensko biće doživi takav atak zapravo sa svih strana, onda može da se poremeti. No, da, ja sam voljeno dete, to je veoma važno. Moji su roditelji umeli da mi pokažu da sam im dragocena, kao i moja sestra. Uopšte sam voljena i od sestre i od... I naučila sam, to je talenat takođe, naučila sam da budem prijatelj. Tako da sve ostalo, pogotovo kad su mi godine došle u pomoć već posle 35. Ja sam stala na svoje noge, uzdigla glavu visoko i mogla mirne duše da primim sve. Jer tad sam već umela i da uzvratim ljubavlju, punom, i nisam više morala da se plašim. Ja sam tada videla Gospoda i znala sam o čemu se tu radi. Znate, imala sam dovoljno godina da shvatim mnoge stvari koje su me sapinjale. E onda, znate, drugo, lepota jeste unutra, to se nijedna od ovih sa debrecinama u ustima i, ne znam, izoperisana, nikad neće shvatiti o čemu im pričam. Ali džaba se trude.
Džabe se trudi. Plastične viršle, kako ste jedna. Plastične viršle. Znate, to je stvarno smešno. Zamislite te devojke koje stavljaju sad implante u jagodice, u grudi, u zube, u ne zna se više. Šta će one da rode? Mislim, o čemu se radi? I glupo je, i nepotrebno je. A tek žene mojih godina koje pokušavaju šta? Da ispeglaju bore i da sebi kažu šta? Šta? Ove oči ne mogu da se prevare. Ja znam koji sam život proživela. To mi je najlepše od svega. I znam kad sam rđa bila i kad sam padala i kako sam mučena ustajala. I sve znam. I šta me briga? Neki dan Lana kaže, mama, našminkaj se malo bolje, videti se bore. Rekao, odakle ti ta ideja? Ja kad skinem naočare, ja nemam ni jednu boru. Kaže, da. I rekao, u ostalom ne vidim. Ona kaže, da, ali tvoji partneri vide. Šta to, rekao, mene briga? Oni imaju obavezu da me obožavaju u ovom komadu. Šta mene briga? Što oni vide moje bore? Ovo su moje bore koje sam zaradila svaku. To je u redu. Ovo su naočare inače koje, da bi ja videla, inače sam pola slepa. Što je sa svim u redu. I divno je, znate, Gospod nam uzme tu oštrinu vida za neke stvari upravo u trenutku kad nema razloga više da vidite jasno te stvari. Ali zato nešto drugo se tako pojasni. I to je prelepo. Znate, čitala sam sad kako kreativno ljudsko biće, naše, tako raste nezavisno od uzrasta. I u 80. i u 90. i u 100. I kako čovek postane prilagodljiv, čak više prilagodljiv nego kad je imao 30 godina, kako se brže prilagođava svemu onome što su prepreke, i to me raduje. Ali se i dalje ne mašam onih stvari u koje se ne razumem. Tehnologiju se, na primjer, ne razumem, brzina me ne uzbuđuje, pogotovo brzina sticanja informacije. Prvo me informacije isto ne zabavljaju. Mnogo više me interesuje šta osjeća neko ili šta osjećam ja. Uopšte osjećanja. Osjećanja su mi jedna divota, nemerljiva. Vi nemate meru. Jel da? Za osjećanja. To niko ne može da vam izmeri. Kaže, koliko vas boli? Vi sad kažete, mene boli mnogo. Moje mnogo i vaše mnogo nije isto. Ili boli me malo. Opet nije isto. Vaše malo mene, na primjer, može da ubije. Na primjer. Ali za to ne postoji mera. Ali to je paradoks. Kako se ljudi nisu, oni su izmerili sve i koliko je teška zemlja i sve, ima ona divna knjiga. Mala istorija bez malo svačega. To sam se zabavljala, nevjerovatno. Dakle, sve smo izmerili, samo ne možemo da izmerimo osjećanje. Paradoks. Kao što ne postoji trag o našem postojanju kroz osjećanje. Kaže, ima materijalnih tragova, ima ovakvih, onakvih. Ali nema trag o tome kako je neko pevao. Sad imamo note, ne znam, ovo, ne znam, ono. Ali pre nota i pre svega, šta se dešavalo u osjećanju? Mora biti da je bilo potpuno isto.
A onda mi kažemo, ne, postojala li je evolucija. Tu ništa ne verujem. To. Evolucija i to. Tu ništa ne verujem. Ali zato verujem Bogu. Bogu verujem. I u Boga. Kako je to poteklo od kuće ili ste u nekom životnom trenutku? Ne znam. To isto, to se ne pamti, to raste. To raste. Znači, od uvek vam pa bunt imate, imate sve manifestacije su uvek u odnosu na Boga. To ja tako u mom osjećanju je tako. Uvek je bilo, i kad sam najgora bila, bila sam najgora u odnosu na Boga. I sve je bilo u odnosu na Boga, samo što nekad nisam umela da kažem, pa onda nisam umela, nisam ništa ni znala. I vidite kako Gospod nas pusti da lepo udaramo tamo gde nas boli, jel, da bismo nešto naučili, pa onda dođe i taj trenutak. I to je vrlo dragoceno. Mora prirodno. Znate, ovo što kažu stalno, to ovih dana mnogo slušam, veštačka inteligencija. Ja sam se tako zaprepastila. Kaže, veštačka inteligencija, to je kao nešto. Pa mi ni prirodnu inteligenciju nismo savladali, a do veštačke tek. A i šta će nam veštačka da izmeri, ne znam koliko, da je 2 puta 2, 4, pa sad u nekom obliku većem ili manjem. To nije potrebno. Ili da nam olakša šta? Da ne mesim leba od 6 ujutru, da ne cepam drva, da... Pa to možda i nije dobro za nas. Možda smo postali neki enormni lenjivci. Suštinski. Možda zato što imamo pristup svim znanjima, ili nas u to bar uveravaju, postali smo teške neznalice. Pogledajte kako više olovkom malo ko piše. Čačkaju, tipkaju, ne znam ovo, ne znam ono. Kako deca da pomisle da crtaju kad imaju prečicu. Ali oni možda nikada neće postati ni Picasso, ni Rembrandt, ni Milan Konjović. Možda nikad neće postati ono što su mogli, zato što su dobili pomagala. Nemam ništa protiv veštačke inteligencije onim ljudima koji nemaju prirodnu. Njima treba davati. Ali oni koji imaju prirodnu, pa pustite tu inteligenciju da se izbori sa vašim kreativnim bićem i da mu omogući novi svet. Eto ja tako. Malo pre kad ste rekli, pa koga će te žene da rode, proleteo mi je kroz glavu odmah film koji je prošlogodišnji dobitnik Zlatne palme, Titan, gde zaista se obrađuje ta tema i onda se rađa jedno dete koje je kao neki kiborg, onako, naravno, stilizovan. A sada kada govorite o ovome kako se sve to meri i dokle smo mi danas došli, Vladeta Jerotić jednom prilikom rekao da, ne znam, u našem mozgu postoji ne znam koliko milijardi neurona, pa kaže on, ne znam samo kako su izmerili, ali nije ni to tako važno. Kaže, svi ti silni neuroni traže da se mi bavimo njima. E pa, kako se vi bavite vašim neuronima? Kako kad? U zavisnosti od toga za šta sam raspoložena. Ja sam žena u penziji i imam pravo da mogu šta god hoću, a da ne moram ništa. To je najlepša pozicija do sad u mom životu. Znači, nekad pustim tišinu u mislima. To mi je najteže. Lako vam je kad vam se misli roje i kad ludujete, to je divota. A kad pustite tišinu, onda postaje opasno.
prvo možete doći do sopstvene crne rupe, znači totalne praznine, ni do čega dođete. To je zbunjujuće. Dođete do nedoumice, joj, to vas namuči. Dođete nekad i do nekog čuda, jel, do nečeg što vam je totalno nepoznato, ali je opipljivo i ozbiljno, e, onda se trudite. Onda se trudite. Ta bitka je teška. To je beli papir. Znate, mi smo sami sebi beli papir. Ovaj sedne pred platno, Konjović i nasrće na njega. Ja mogu da nasrćem samo na sebe. Da se kaštigujem, to ne valja. To nije dobro. Slušali su me mišići, vala, slušali su me za sve pare svih ovih godina. To je, sačuvaj Bože. Ali više mi nije prijatno, znate, nije mi prijatno ni da se zagrejem. Nije mi prijatno da skačem, ni... volim da plivam, to još uvek, volim da šetam. E, u šetnjama mogu da vam se dese razne senzacije u mozgu. Ako je to uopšte tu gde mi mislimo da je, da, Vladeta kaže neuroni, meni neuroni nisu toliko poznati kao njemu, tako i da ne obraća mnogo pažnje. Na misli još i džene i džene. Ali ima nešto u duši. I ne znam kako da vam objasnim gde je ona. To je nekad tu, nekad tu, nekad se penje i u glavu. To je komplikovano. Bolje mi je da ćutim. To vi imate takvu intuiciju, osjećanje. Nešto se tu, da vidite kako odjednom, da se pomami to, to nešto se pomami unutra, pa vas tera da činite i stvari koje inače ne biste. To je van naše kontrole, dakle. Ne znam vaše, ali moje jeste. Ne znam, znate, jako je komplikovano što kod vas mora da se govori i ovo će ostati zabeleženo. Ovo može da se promeni koliko preksutra. Znate, ja ne vladam toliko svojim bićem, prosto nije mi dato, Gospod Bog bio milostiv prema meni, nije mi dao da to kontrolišem, nego to tako, to ja zovem budalesanje. Doba budalesanja, to su neverovatne stvari, pa neki ljudi pišu knjige, drugi ljudi slikaju, treći ljudi, ja igram, recimo, igram. To kad me uhvati, igram na tišinu, plešem na tišinu. To su moje zgrane. Zgrane, ne znam zašto je to tako unutra, nešto se desi. I što, kako godine prolaze, zamislite paradoksa, ja sam sve slobodnija. To je potpuno čudo. Bilo bi logično da kako dolazite do pameti, sve više držite te svoje budalesanja, sve više držite u kontroli. Kod mene sve obrnuto. Ali takva sam. I jako čovek mora da pazi da ne bremza sebe preko svake mere, jer će zapravo uništiti sopstvenu autentičnost. Ovo što se mi svi trudimo da ličimo jedni na druge, da uvozimo navike drugih ljudi, jer su nam ih proglasili za mora. To tako treba i to tako mora. To je isto veliki neprijatelj glume. Odnosno tog glumačkog mišljenja, osjećanja, energije i tako dalje. Naravno, haos bi se napravio kad bi svaki baš čovek budalesao kako mu padne na pamet. Mogao bi da ugrozi nekog drugog. Ja zato se trudim da to ostane u četiri zida. Zato je pozorište uglavnom kutija. Ovo je bila šala. Da, ali pomenuli ste taj ples. Ja moram da opet kažem neki svoj utisak.
da je vaša uloga, se zove beše priča o konju ili tako nešto, sa Milenkom Pavlovinom. Jeste, i sa Radetom Marjanovićem također. Kako je to odigrano? Kakva je to koreografija? Koliko je to bilo uzbudljivo? Lidija Pilipenko. To je Lidija Pilipenko, dušo moja. Lidija Pilipenko i profesor Belović. To je najneverovatnija kombinacija. Belović koji je u tom trenutku bio potpuno u filozofskoj svojoj fazi i Lidija Pilipenko koja je završila svoju igračku karijeru i odjednom se pojavila i zapljusnula nas takvom količinom talenta i ludila. Ja sam osjetila fizički kako me ovako 2 metra iznad zemlje podigla. Ja sam shvatila da ja počinjem da letim negde gde uopšte ne znam da postoji taj prostor u mojoj duši. Mm-hmm. Lidija Pilipenko je detestirana. Stani mi na zadnje noge, koje zadnje noge ja imam, 2 noge, jedine 2 koje imam. Dete, stani mi, ja shvatim šta ona hoće, ali nemam čulo za to čime sam shvatila. Samo sam se propela na te zadnje noge, to je tako. Ali tu su bile i Nena balerina, i Maja balerina, i Boban Knežević, i pokojni Dejan Pajović, i Žuća, i Anđa, i sve one. Pazite, ja nisam pre toga igrala balet, ja sam igrala folklor. Odjednom se desilo nešto. Potpuno. Moje se telo fizički promenilo. Da, to se videlo jasno. To je umetnost, znate. Ali mi nismo... To je Gospod dobri nas spojio i pretvorio nas u nešto drugo. To, kako da vam kažem, ja sam samo radila. Ali bez svesti. Ja sam tad bila zapravo u nesvesti, u besvesti, ali zapljusnuta njihovim talentima i ogromnom ljubavlju i divnim tekstom. To je Tolstoj, Platnomer, divna pripovetka, to je Belović sa svojim napravio u dramu, pa je malo otišao u bolnicu. Zamislite kako je to... Kakva je to delikatnost da pusti Lidiji Pilipenko da odjednom se njen talenat tako razbokori, neverovatno. Pa da se vrati, pa da sve to se tako uveže i to postane zapravo prijateljstvo. I postane sama ljubav. Da. To se dešava u umetnosti. Ne znam kako. Pa, evo vidite, kao što je moje srce i duša osjetila tu, evo sad, način kako ste to objasnili, šta se dešavalo, govori koliko ste zapravo ušli duboko. Koliko sam glupa. Ne, pa ne, ali znate, ne može to da stane, kunem vam se, ne može u reči. Reči su bliže literaturi. Reči nisu blizu osjećanju. Ja tako je ovde. Moj tata je umeo to, on je bio pisac, on je čovek umeo da reči pretvori u osjećanja. Ja ne umem. Ne umem. Ne. Niti obrnuto. Da osjećanja pretvorim u reči, to je slabo. Ovo sve je ništavno što vam govorim u odnosu na ono što sam ja i tada osjećala. I, pazite, to se dešava i sada. Ja, to je bilo pre 40 godina. Ja osjećam i dalje isto. Isto to. Sve isto. Nisu mi više moći onakve kakve su bile tada da letim. Ali ovde, tu, sve je to isto. To je najlepše umetnosti zapravo. Zamislite, ne postoje godine. Uopšte ne postoje godine. Nego nekako sve raste od ljubavi. Divota, evo mi se približavamo samom kraju. Ne znam više sa čime bih mogli ovako divnu priču da završimo. Ali evo šta, opet jedna anegdota koju sam pročitao, ne znam da li je istinita. Da? Opet je vezana za vašu lepotu, da je, ne znam, Bogdan Tirnanić vam jednom prilikom rekao da je pola Beograda ludo za vama, a da vi štrikate. Da, to je Bogdan rekao da me uteši.
I govorio je, ti štrikaš, praviš slatko od belih trešanja, a Beograd je zaljubljen u tebe. To nije istina. To nije istina. Nikad se niko nije pojavio da mi kaže kako je smrtno zaljubljen u mene. Ne. To je... To sad ne mogu da verim. To hoću da vam kažem. To je, u stvari, to su pravi muževi. Zamislite kad svojoj ženi jednog dana, kad ona već više nije u prvoj mladosti, kažete: ja sam bio zaljubljen u Tanju Bošković, ali sam izabrao tebe. Zamislite kakva je to lepa legenda koja se upotrebi da se svojoj ženi kaže: ja te volim. Pošto su naši mladići bili stidljivi, oni nisu lako govorili svojim ženama: zaljubljen sam u tebe, nego su govorili: zaljubljen sam u Tanju Bošković, ali sam izabrao tebe. To je značilo to. Eto. Pa dobro, evo, za kraj, šta mislite na ovim prostorima? Jel umemo mi da iskažemo zaista naša osjećanja, ili je to možda sramota, ili to prikrivamo, ili se plašimo, ili upravo iz te stidljivosti, slabosti? Samo živite dovoljno dugo, vidjet ćete kako je to lako, dragi moji. Mene godine štite, sad mogu sve, sa 20, sa 25 i sa 30 nisam ni umela, a i bilo me je strah da nekome kažem: dopadaš mi se i volim te. Prošle su godine, sad mogu sve da kažem, mogu sasvim slobodno da izrazim divljenje, mogu da izrazim i nedivljenje. Živela sloboda, što rekao gospodin Butković. Divno. Hvala vam najlepše još jednom na gostovanju u serijalu Agape. Hvala vam, eto, slobodno mogu da kažem da možemo biti ponosni što imamo glumicu poput vas koja je postala deo neke naše kulturne baštine, i eto, ja vam želim da i dalje razvijate kako vašu ličnost, tako i taj grandiozan glumački dar. Hvala vam mnogo i ne preterujte. Dobro. Poštovani gledalci, hvala i vama što ste bili sa nama. Prijatno večer. Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na kojoj je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna: ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza agape.